piše, jer ja trenutno sam ilegalno boravim u Srbiji 9 mjeseci zbog nečijeg nerada. Evo primjera, zbog čijeg nerada? Zbog nerada Ministarstva unutrašnjih poslova. To jeste, u Ministarstvu unutrašnjih poslova Vračar je odlično ministarstvo. 5 puta su pisali molbe, ono, niko im ne odgovara ništa. Samo je kriv Stefanović i Zorica Kasalica, koja svakih 15 dana ide na Žabljak da odmara. A ima 2 djevera koji se bave drogom i koji su kriminalci. Jednom je dignut mu ranu u vazduh, to se zna, to zna država. Za sat vremena je dobio državljanstvo i pasoš je otišao za Njemačku. Naše državljanstvo. Da, da, to je bilo vrijeme kad je, nemam pojma, drugovo sa klošarima, Slovom Radonjićem i Danilom Radonjićem, pošto su oni svi vezani. A Luka Bojović, koji je isto krvario sa mnom po Vukovaru, šta je sad najveći državni neprijatelj? Nije tačno, sve su mu izmislili. Tako da se zna, ja to kažem javno. A šta ima vlast ova? Eto, vi ste i u razgovoru sa mnom. Ja sam se pitao, ja sam išao... Tužili da su vas i raketirali, da su pokušali. Raketirali su mi, to ću da vam kažem nakratno, ali ja sam se pitao, išao u MUP, gde god odem, išao sam i u SIV. Kad god sam otišao, izbacili su me. Išao sam i sa svojim maloletnim sinom da pitam šta se dešava, trebaju mi papiri, ne mogu da funkcionišem, da živim. Izađi napolje, kršiš javni red i mir. Tad je bio Pantović direktor, načelnik Novog Beograda, čovjek je došao i bio kulturan i sasvim jedan profesionalac i rekao kako može ovo dijete, ovaj čovjek da krše javni red i mir. Mene zamolio, ne mogu da ti pomognem, idi kući. Ako može, je li to neki ima lični razlog ili nekome... Pa ima lični razlog, zato što sam ja, na primjer, da sam govorio Milo, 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 možda bi ja sad bio teži za 50 miliona eura. Možda bi bio odličan Srbije i Crnogorac, da. Milo Đukanović. E, ovaj što je Vučić njegovu sestričnju ženio sad, ne znam koja mu je to žena po redu, nije bilo. E, to sam teo, vidio sam prezime, znači stvarno čuo sam priču da su Đukanović, žena Vučićeva je sa Đukanovićem Milo. Sestrična njegova i sva familija sad im živi ovdje, preko puta veterinarskog fakulteta. Tu nema mnogo prevara i laži, to nek me ubiju. Jesi ne strašim uopšte, oni mi svaku noć prijete da će da im ubiju. Ja ne vodim ni obezbeđenje, niti pancir, niti blindu. Idem sam. A to je taj neki crnogorski lobi koji je ovdje? A to je crnogorski lobi koji je ovdje Srbin, a tamo Crnogorac. Šta ja znam već ovo ono, ali...